Na teritoriji grada Pirota je više od 50 dečijih igrališta i zelenih površina sa mobilijarom i rekvizitima za igranje dece. Do kraja ovog meseca 36 tih igrališta biće obnovljeno i preuređeno. Neke zelene površine u gradu dobile su potpuno novi izgled. Za vojsko naselje, raskrsnica kod Krupačke kapije, kod železničkog mosta samo su neke od tih lokacija. Vrednost investicije 3 miliona dinara. Ove godine dobili od lokalne samouprave ta sredstva i 36 igrališta ćemo reparisati, srediti, dovesti u neko pristojnije stanje. A za polovinu od tog iznosa su nabavljene novi dečji rekviziti, nove sprave, dakle tu je nešto bilo tobogana, klackalice, ljuljaške, neke penjalice. I s tim poslom bi bili gotovi da nije bilo, kažem, opet ove kiše. Ostalo nam je još nekih 6-7 igrališta da završimo, to će valjda naredne nedelje. Sve je prefarbano, promenjene sedišta, daščice, sređene klupe, oni lanci koji se stalno nekako kradu, stalno ih nema na ljuljaškama. Tako da je to bio jedan obiman posao, 36 lokacija, nije bilo tako jednostavno. Česte padavine otežavaju posao oko košenja trave i uređenja zelenih površina. Mi imamo negde oko 150.000 metara kvadratnih koje održavamo, kosimo, sređujemo. Ne znam da li vi imate predstavu koja je to velika površina. Mi sa našom radnom jedinicom, sa brojem ljudi koje imamo i sa ostalim poslovima koji oni trebaju raditi, nije tu samo to košenje, možemo negde dnevno da savladamo 20-25.000 uz onaj maksimalni napor. Tako da treba 6-7-8 dana da mi pređemo sve površine jedan put, jel tako, da sve okosimo. Ako umeđu vremenu je 1, 2 ili 3 dana imate kišu, to su dani kada ne možete raditi, jer se onda ne može kositi. I to vam onda produžava. Za to vreme ona prva površina je već sa travom nekih 30 cm, tako da ispada da nismo kosili ili smo zakasnili, a nažalost tako je stvarno. Od skoro ekipe javnog preduzeća Komunalac održavaju 7000 metara kvadratnih zelene površine oko otvorenog bazena. Baš zbog toga bi ih građani trebalo da imaju razumevanja i strpljenja. Ono što otežava posao zaposlenima je i neodgovorno ponašanje. Aktuelne su mature, a na udaru je park kod Kalea gde ima sve više oštećenog mobilijara. U parku na Kaleu je preko 40 kanti za smeće bilo postavljeno novih. Onda 2016. 17. kada smo to radili, znači pre 6-7 godina, i sve je to polupano, bukvalno sve. Mi smo u onom prvom delu, onom trouglu do kanala, već promenili te kante i postavili ove betonske koje su i jače i trajnije i valjda teže da ih polomite, jel tako? Sada nam je stiglo još 25, ja mislim, i 12 žardinjera, hoćemo da jedan deo stavimo tu na Kaleu, a jedan deo na otvorenom bazenu. Taj posao počeće od ponedeljka, a odmah će u žardinjere biti zasađeno i cveće kako bi taj prostor bio oplemenjen.